Momci, smatram da je jako bitno da vas čujem. Smatram da je jako bitno da vas ljudi čuju. Evo, vas trojica ste stub ovog Radničkog koji ima ambicije da ponovo bude prvoligaš. Oko vas su mlađi igrači, pretpostavljam da vam to daje neku energiju. Ja se lepo osjećam kad dođem ovde i prosto uživam. Znajući vas trojicu, da ste ponikli ovde, da je ovo vaš dom, pretpostavljam da ovu sezonu očekujete na poseban način. Ajde, Bojan prvi. Ja kad od Bojana uzmem izjavu, ja 10 dana se hvalim svima. Pa dobro, sigurno da je svima drago kad vidimo ovako mladi igrači koji hoće da igraju, koji hoće da napreduju. Naravno, ja kao najstariji, najiskusniji, meni je još lepše i srce mi je punije da dolazim na stadion i da treniram. Sigurno da imamo jednu lepu ambiciju da napadnemo prvu ligu, pa sad, bože moj, bitno je da igramo lep fudbal, da je lepa atmosfera, sad prvi, drugi, vidjet će. Nema mnogo promjene, ovo što je Marko ostavio, ovo što ste imali dobru igru, ovi momci deluju još svežije, još iskusnije u odnosu na prošlu godinu. Je li to dodatna neka energija koja stoji u vama? Pa upravo tako, ekipa se nije mnogo promenila, uglavnom ekipa od Zimus koja je napravljena, uglavnom smo, skoro svi smo tu, jedino što je Mita Radivojević otišao kojom želimo, znači puno sreće i puno golova. Otišao je Gajić i Sekulić, tako je. To je to. Ekipa je uglavnom ostala ista s tim što su došli i neki novi mladi, njima je da se dokažu, nama je da im pomognemo i tako. Dobro, Bojana, hvala. Božo, kad stari igrači, oko njih sve mladi. Znaš, ima futbolera stari koji se ljute, koji nekako gledaju drugačije. Imam utisak da ih vi držite ovako u šaci, da ste im kao stari brat, kao, ajde da ne kažem nešto drugo. Pa ne, kao što je Bojan rekao, jedna smo mlada ekipa, stvaramo atmosferu, nema ljutnje tu i stari igrači, tu smo da pomažemo ostalim mlađim igračima, tako da se što pre uklope, nema ljutnje, kao što kažem, atmosfera se stvara i stvarno je super. Nema neke promene iz drugog dela, nastavljamo gde smo ostali, malte ne, tako da sve je super. Ono što je važno, može i Bojan da doda, Laza i Marko imaju sličan način rada. Pretpostavljam da ste vi to osetili, da su ista generacija trenera, tako da vidim i po igri da se ništa neće promeniti posebno. Pa, uglavnom, stil igre Radničkog se ne menja već godinama, znači mi tražimo igru, tražimo puno golova, puno napada, tako da se stil nije promenio. Bože, ti? Sve je slično, sve je isto. Da, isti stil igre, što kaže Bojan, malte ne, unazad 10 godina sigurno, traži se ta pas igra. Samo se Marko otišao, došao Laza, sve je ostalo isto. E, ono što, Denis, mene interesuje, ako ste i vas dvojica, ovakav tim sa ovako mladim igračima ulazi u borbu za prvo mesto. Koliko je, to malo zvuči za neke koji ne znaju ovu atmosferu, može da zvuči malo prepotentno. Međutim, po onome što vidim i po linijama i po svemu, imate hrabrosti da se podignemo i da kažemo da, mi hoćemo prvu ligu. Naravno, Radnički je ime u ovoj državi i u Jugoslaviji ranije bio, ima renome dobar, tako da zna se, Radnički uvek ide na prvo mesto koju god ligu da igra i to je dobro. Meni je izuzetno drago što je ova ekipa selektirana, da u Sačunici prvo svi su momci fenomenalni kao dobri ljudi, a zatim imaju izuzetne kvalitete, fudbalske kvalitete, tako da to se ne dovodi u pitanje. Radnički juriša na prvo mesto i to će... Idemo na prvo mesto. Naravno. Nebitno da li ekipa... Bože, idemo na prvo mesto. Idemo. Naravno. Boki, idemo. Da, naravno, cilj je uvijek prvo mesto sad. Da li je dostižno ili nije? Držite čvrsto atmosferu u slačionici i borit ćemo se. Hvala vam lepo.